Strasti u Surčinu nisu se smirile još od konstitutivne sednice 25. maja. Na kućama u Surčinu uvredljivi plakati na račun bivšeg predsednika te opštine Demokrate Vojislava Janoševića. Beogradski odbor DS-a poslao je pismo ministru Ivici Dačiću u kome se navodi da je vlast koju čine naprednjaci povezana sa kriminalnim grupama, odnosno Ljubišom Buhom Čumetom, i da su odbornici te stranke na čelu sa Vojislavom Janoševićem izloženi pretnjama, verbalnom i fizičkom maltretiranju. U ovom vakumu vlasti u širem smislu u Srbiji, mislim da smo mi najgore prošli. 50 dana smo pod velikom torturom. Oni sebe zovu grupom građana, mi znamo ko je to. Izlepili su 100.000 plakata i razne druge vrste torture i pretnji o tome da se vlast formira po nečijoj želji iz senke. Janošević dodaje da se policija sve vreme drži po strani, iako oni imaju fotografije na kojima se vidi kako zaštićeni svedok Ljubiša Buha sa grupom ljudi lepi plakate na kojima piše Vojica Lopov. U pismu ministru Ivici Dačiću podseća se da je izbor predsednika opštine sprečen pre više od mesec dana, kada je u opštinu uletela velika grupa kriminalaca koja je jednog odbornika Srpske napredne stranke Dragoljuba Suđuka, koji je želeo da svoj glas da Demokratskoj stranci, primorala da ipak glasa za SNS. Negiram sve Šapićeve optužbe. To su budalaštine. Vojica Janošević pokušava da prikrije svoje kriminalne aktivnosti u opštini Surčin, pa hoće da skrene pažnju na mene. Koliko sam čuo, grupa građana je protiv njega podnela 49 krivičnih prijava. Tužilaštvo ih je prosledilo, pa se svaki sat očekuje njegovo hapšenje. Kada je reč o maltretiranju, bolje da ide da se leči, jer je lud čovek. Što se tiče Suđuka, po mojim saznanjima, on je bio u policiji dao iskaz, te da bi trebalo ostaviti policiju i tužilaštvo da radi svoj posao. Šapiću bih poručio da najpre proveri te navode, a ne da uvlači ceo DS u to. Jeste vi na onim fotografijama gde lepite plakate sa grupom ljudi? Ja im samo pomažem. Mm-hmm. Znači ja sam stao i pomogu u prolazu, stanem i pomognu, što vidim da lepe plakate, ja znam o čemu se radi zbog toga. U Srpskoj naprednoj stranci kažu da to nema nikakve veze sa njihovom strankom i da se oni ne bave kriminalnim radnjama. To je potpuno neistina. Dakle, ne znam, uopšte mi je besmisleno da to komentarišem. Naročito, ono što se dešavalo u Surčinu, mi smo obavestili javnost, bio je pokušaj Demokratske stranke da kidnapuje odbornike Srpske napredne stranke. Mi njihove odbornike nismo tražili, nismo kidnapovali i nismo maltretirali. Mi imamo stabilnu većinu. Mi se ne bavimo prljavim stvarima, ne bavimo se kriminalom. Mi imamo objektivnu i ozbiljnu većinu ljudi koji hoće da menjaju stvari, pa i u Surčinu. Nova sednica u opštini Surčin zakazana je za 14. avgust, kada bi trebalo da bude formirana lokalna vlast. Do tada u DS-u se nadaju da će bez obzira na stranačku pripadnost policija obavljati svoj posao i da će se odbornicima pružiti maksimalna zaštita.